A naredna priča najviše će interesovati roditelje dece predškolskog uzrasta, jer govorimo o upisu u narednu godinu u vrtiće Radosnog detinjstva. Koliko traje upis, koliko ima mesta za mališane i druge detalje, donosi nam novosadska dežurna ekipa i Milana Kvrkić. Milana, dobro jutro ti želimo. Kada je počeo upis i koliko mesta je rezervisano ove godine za mališane? Dobro jutro od Novosadske dežurne ekipe, gledaocima jutarnjeg programa. Dobro jutro želimo i vama, Marina Milenko. Upis mališana u vrtiće predškolske ustanove Radosno detinjstvo za narednu godinu počeo je juče, dakle 11. aprila, i trajeće tačno mesec dana do 11. maja. Do tada će roditelji moći svoju decu da upišu u vrtiće i to elektronskim putem, odnosno putem e-uprave. Detaljnije o proceduri i koliko je mesta rezervisano za mališane u vrtićima predškolske ustanove, reći će nam Ružica Svorcan iz predškolske ustanove Radosno detinjstvo. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Evo, hajde za početak da podsetimo roditelje kako izgleda procedura upisivanja njihove dece putem e-uprave. Dobro jutro i prvo pozdrav za sve vaše gledalce. Da, juče je počeo konkurs i za prvi dan, to moram odmah na početku da kažem, predato je 1220 prijava, što je stvarno baš impozantan broj. Poređenju sa prethodnim godinama i već? Sa prethodnim godinama ovo je definitivno najviše, prvog dana. Raspisano je 1442 slobodne mesta, a što se tiče procedure, dakle, sve se podnosi isključivo elektronskim putem. Roditelji koji se nisu prijavili, prvo treba da se registruju preko e-uprave i onda da se prijave. I samim tim kad su se prijavili, onda popunjavaju našu elektronsku prijavu, mi to preuzimamo, obrađujemo i to je to. I verite, sve ide jako jednostavno. I kratko, je li tako? Nekoliko minuta im treba za to? Tako je, jako kratko. Ono što se pojavilo negde vesti i u medijima jeste da ukoliko neko ima problem da upiše svoje dete putem, odnosno elektronskim putem, putem e-uprave, dođe do uprave Radosnog detinjstva. Da li to može da učini? Nažalost ne. Roditelji imaju tamo brojeve telefona, mi ćemo im pomoći. Mi na sajtu dva broja telefona, mobilna, mislim, postoje čak i fiksni koji se već nalaze na sajtu. Znači, roditelji neka pozovu, mi ćemo im pomoći, uputiti ih. Zaista nema potrebe da se dolazi. To je najvažnije da kažemo. Sve se može obaviti elektronskim putem da bude lakše i vama i njima i da se ne stvaraju ovde gužve, zbog toga je i uveden elektronskim putem upis. Ono što je bitno da napomenemo jeste koliko vrtića trenutno čeka novosadjene, odnosno novosadske predškolce i svu decu, jer se gradi novi vrtić u Novom Sadu. Tako je, predškolska ustanova Radosno detinjstvo za sada ima 73 objekta, 73 vrtića, a od septembra će biti još dva nova vrtića. Jedan je u Milana Tepića, jedan je na Sajlovu. Znači imat ćemo 75. Takođe, ono što je negde i nedoumica brojnih roditelja, to ste mi rekli prvog uključenja, jeste da mnogi ne znaju da još uvek da je sve besplatno što se tiče predškolske ustanove, odnosno upisa i samog, odnosno dolaska dece u predškolsku ustanovu. Tako je, vrtić je besplatan od januara 2020. Tako da, mislim da je to vrlo značajno i za grad i za ustanovu. Što se tiče same rang liste, evo da kažemo, kada određujete ko će upisati za narednu godinu, odnosno ko će biti deo predškolske ustanove, kojim kriterijumima se vodite i kada će biti objavljena konačna rang lista? Znači, boduje se prema statutu, postoji opet na sajtu, da sad ja ne bih govorila o bodovima, postoji kriterijum, to mogu roditelji da pogledaju, a rang lista će biti 13. juna. Hvala vam puno na svim informacijama. Dakle, rekli smo 1442 mesta očekuju decu. Tako je, 1442. I da požure, zato što, evo, rekli ste da je veliki odziv. Hvala vam puno na svim informacijama. Prijatno. Eto, dakle, čuli ste, dragi roditelji, ukoliko vaše dete treba da bude predškolarac naredne godine, imate priliku do 11. maja da ga upišete elektronskim putem, dakle, isključivo preko e-uprave, da se ne bi ovde kod upravne zgrade Radosnog detinjstva stvarala velika gužva. Učinite to ukoliko imate nekih problema, nedoumica, uvek
imate, uvek ih možete pozvati, oni će izaći vama u susret i požurite, jer evo čuli ste, najveći odziv u poslednjih nekoliko godina je za ovaj jedan dan od kako je počeo upis elektronskim putem. Toliko od nas za ovo uključenje, mi se čujemo u narednom uključenju Salimana 4, idemo da vidimo u kakvom su danas stanju zgrade koje su bile obuhvaćene krajem prošle godine onim požarom na limanu. Toliko od nas za ovo uključenje. Hvala ti, Milena, tebi i tvojoj sagovornici na svim informacijama. Eto, čujemo se za nešto manje od sat vremena.